I pozdrav drugari, dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo igrati malo Minecraft preživljavanja. Tu sam ja sam igramo vanila preživljavanja obično. Tu sam napravio neki svijet i ključio sam bonus chest i pobio sam neki ovce. Znači, ništa nisam podešavao, samo sam uključio bonus chest. I to je to, nisam nikad svijetila ništa, klasični svijet. Sada ćemo malo da skupljamo, pošto smo u ovom čestu dobili ovaj pickaxe. Malo ćemo skupiti rudine. Prije ove epizode htjela sam dosta sam pokušala snimati svakakve igre na serveru, ali jednostavno nešto mi se ne da. A i radije bi ovako igru preživljavanja, nešto mi se igra. A na ovom kanalu još nije bilo Minecrafta, tako da izvolite. Čekaj, nem zombi na normalno, stavit ćemo na normalno, ajde. Malo smo slabi sa hranom, ispećemo, nećemo ništa da varamo, znači isključeno je varanje. Ja počeo kucat ne da mi se sad kucat mikrofon, ne ide smetam malo kad kucam. Tako da, ali da nastavimo, probat ćemo naći jedno fino mjesto za kucat. Ne da čak ne racim kome treba. Ovdje ima finih ravnica i zećila, zeci. Kućem bika sveti. Kako se ja sveti, mogu sam dobiti šapu, a ne nisam, opet ja dobijem koš. To bi se tak čisto dešava, ne ubijem zeca, ona sam dobijem šapu, ne dobijem nisam. Ne tamo, ne vidio sam, sad ne znam, ne ima oni. Nes. Sad imam obje vrste gljiva, jednostavno. Eto, to je najbolji izvor hrani. Napravit ćemo jednu sikiricu. Ovo sam znači sve stvari dobio u čestu i sad sam ovo sve kupio u klipu. Napravit ćemo kamer. Idemo na podzemlju, a ne mogu početi više. Malo mi lagu. Nešto mi je lagu. Evo i sad. Dok snimam malo mi lagu, pošto nemam nešto puno jakam. Kopat ćemo ispod sebe, pa kupo. Koristim teksturu Gold Ellipse. Znači link teksture će biti u deskripciji dole. Znači, nisam ni svijet, pa ne sa... ništa nisam već igrao, sam uključio, često sam, to govori po hiljadu. Nešto malo mi je ovo, ne znam, možda zašto sam već palio. Aj snimam. Pošto nemam jaka. Oh shit, šta mi je? Evo mi se slušao ne radi. Kako je daj, ok. Jel imamo kamer? Nešto sam vam htjela reći, ja zaboravim. Kad god budem koristio neku teksturu, ću vam ostavljati, znači ja tu teksturu. Iako budem koristio 2 puta istu zaredom, pošto ja sam dosta tih i ne pričam puno, vjerovatno ću ja vama ubaciti muziku u pozad, ne znam, nisam strašno siguran. A u prošlom klipu znam da sam isto direkt muziku puštao od početka klipa, to je malo glupo zvučalo, ali nisam zbog tog htio i nisam, neki sam imao problema pa ga nisam dobro u renderu stavio, tam nije bio onaj, kako vam rekao, cijeli ekran, ne razumijem se u te stvari, vrlo puno, ali u ovoj epizodi se potrudim i sve bude bolje, pa ćemo mi pokupiti ovi gljivi kada imamo hranu. To vam je najbolje onda kad skupite gljivi, samo, ili još ako nabavimo, ali to ću nabaviti, ne sam se da ja to nađem, ono kravu, petlju kravu, pečur kravu, što sam rekao, ne znam, nisam šta sam rekao, samo desni klik onom zdelcom na nju i dobit ćemo supicu. Tako da možda ćemo, ako nađemo njih, možda napravimo kao neki shop. Ne znam. Koliko imamo ljudi? Da je ovo sviše. Ova igra se sad dosta brzo troši, pošto brzo ruši, a dosta
brzo ruši, dosta sruši. Sad ćemo srušiti ove dvije gljivice za početak. I ako čujete u pozadnju, to je TV ili upaljen tamo. Šta ću ja sad? Sam još dobio očito, ali kada htjela. Sada svako malo i dobio. Dobio sam još što slabo dobio. Počeo sam u 1.8, to što je primijetili. Ne znam da li da počinjem u 1.9. Vjerojatno ću ovo preživljavanje prebaviti na 1.9 verziju. Pošto već izašla 1.9 verzija, ako niste znali, pošto ne znao ste. Kogod igra Minecraft zna. Vjerojatno ću malo početi 1.9, ali ne znam, nešto mi je draže 1.8. Ali vjerojatno ćemo početi 1.9. Htio sam ja i prije da snimam 1.9, ali uvijek snapshotove da snimam. Tako da, shit, ja počeo biti jako malo. Ostavio sam tako. Sad sam se našao u grom drvaca. Nema zaplaćam jedan. A ja ne ostavio tako. Ovo nije. Evo, 7. Sve ćemo gore uspjeti. Navikao sam u survival games kad god imam supu ovu. Ja nju bacim. Sad se moram tu da se odviknuti. Negdje najbolje bi bilo da na ovoj ravnici napravim kućicu. Nemam još tačnu ideju, ali u ovoj epizodi ćemo najviše skupiti materijala. Malo ćemo drveta skupiti i napravit ćemo šupicu pod zemlju. Ne znam, inače to ne pravim, ali nekako mi je to nekako bolje. To ćemo sam privremeno ostaviti jedan čest za stvari. Iscijepat ćemo ovo drvo dosta jako bit će. Potražit ćemo i svašta ćemo toga praviti u serijalu našem. Oh shit, dam se sad nemam drvo. A ne, imao sam stikla. Nešto ne gledam. Još jednom znači rezultat, sad ne pričam puno pošto jednostavno nemam što da pričam. Ako imate neke teme, nešto takve kapitane, slobodno napišite u komentare. Ja ću da na svako odgovorim, a da to neće biti ništa. Da ništa neće da govorim. Ali nadam se da kada vi ovo gledate, da ćete biti mnogo više. Svega i svačega u komentarima, ali ja sad mislim ovo mi ipak drugi klik da dolaze subscriber preko noći. Ja ću znači trud da snimam što bolje klikove, pošto sad nemam neku opremu, imam koji prošlo epizod što sam rekao mikrofon 90. Sad mi se sam malo znači potrudit ću se da snimam što kvalitetnije klipove, što češće, mada neću moći baš previše često snimat, jer imam dosta i školu, pa moram da učim. Evo sad ćemo mi dovoljno, sam kopam mrzio sad praviti, a kopat ćemo drvanje, zato što je bolje. Meni je to ljepše, ako je meni ljepše, onda je vama bolje, sam rekao. Napravit ćemo nešto nije. I počet ću na serveru igrat Faction, to je sigurno. Sam ne znam na kojem bi mogu, pošto nemam još premium kupe, ali ako se uskoro kupim, počet ćemo igrat na nekim premium serverima i Faction i svašta. Ako ne znam, sada ću ja praviti baš i svoje teksture, tako pošto nešto ne mrzi, jedino vjerojatno ću miksat možda neki, ali sumnjam i to. Imam tuđe teksture, šta će mi. Nadam se. Znači, tu ću najčešće ću snimat sa
kapetanom Duketom. I bit će link njegovog kanala u deskripciji. Znači ne snimam s tim, ali on ima svoj kanal Kapetan Duke. Ne znam sad kako se piše, ali uglavnom imat ćete link njegovog kanala u opisu. Sad ćemo mi ovdje napraviti neke stvari. Napravit ćemo double. Sad ja ovo sporo kraftam, ko ne znam šta. Ja i sporo kupim, imao sam vas često. Ja i sporo kupim stvari, kraftam i sve što. Evo svijetka, ne znam. Sad ćemo dobiti ratanca. Ovo je neka jadna šupica. Sad je šupa. I ova spina vrata. Sad imamo vrata. Tu smo nešto malo svijetlo, znači igramo na normal. To nam je najbolje, već smo skupili jedan XP. Kad budem išao u maj, najvjerojatnije da neću preskakat ugalj, da vjerojatno i hoću, ali trudit ću se da ne preskačem ugalj, pošto to bi mi sigurno dobro došlo za XP. Pošto ja nikad neću I ljudi, ja mislim da je to za ovaj klip i kao i uvijek. Bye bye.